Kaj sam ljudi, evo nas ponovno Feeling Games. Danas igramo Minecraft. Kao što vidite, sad je 22:47. Ne želim baš glasno pričati zbog motorca, ali idem da igram. Gdje mi je sad nit? Drugari ga ne vidite. Aha, evo. Razmišljao sam se, sad bi bilo bez veze da ne postavim video. Evo, sad postavljam. Je! Evo moje jaje, ispuni mi neku želju. O. Destaklo. Evek. Ovo staklo nije kvalitetno. Vidi se da je plastika. Ajde. Isto treba da postavim 3 vrata, samo 2. Počeo sam da snimam Clash of Clans, ali nešto se pokvarilo. I nije htjelo posle da snima. Evo to sam... Evo tunel sam napravio. Pa šta više bolje dobilo. Ovo. Samo ne znam šta će. Idemo u svoj doma. Kuda je pomrak? A šta ti radiš po celi? Ništa. Odžariš. Ovo nam je ne treba. Kloki! Ćao. Pa ko te ubio? Jadno tvoje dete ne može da živi sad. Njena majka, mnogo to mnogo. Imamo pileće medaljone. Nešto se pravi od nešto. Imamo šta se ovo pravi. Šta se pravi od ovog. Dobro. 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 Svaka čast. Ne znam da li bi trebalo da napravimo neku zamku, ali ne znam kako. Da propadneš kroz polje. Ovako. I ovako. Ovako. I tu sad nisam siguran. Evo uzet ćemo ovo. Koliko god nam bude potrebno. Koliko će više pravi kao oni izbacivač. Koji samo staneš od drveta. Mislim da može od nečeg drugog. Gdje je sad pa drvo? Evo ga. Evo, to je ovo. Idem da spavam, vidimo se sutra.
dovoljno sam spavao i idem da napravim zamku. Ajme tamo. Ne! Da li je moguće? Vetika. Drugari, pišite mi u komentare kako da stavim kao ovo i samo da propadneš dole. Obavezno pišite mi u komentare ili ću ja da vidim na internetu. Dobro, ali ipak mi napišite u komentare. Ako nađem na internetu, našla sam. Možda ovo treba. Maja. Znači, drugari, to je to što se tiče ovoga. Znam da je kratko bilo. Vidimo se kad se vidimo. Ćao.